Gledaoci, uh, svi smo u toku da se pripremimo za novu godinu, ali pre nove godine ja bih vam najavio manifestaciju za koju svi vrlo dobro znate, to je uh, Bečki Oskar popularnosti koji se uvek otprilike organizuju u decembru, u mesecu. Ovo nije moj Oskar, ali ću ga dobiti jedan puta. Sa nama su Snežana i Gane, uh, ljudi koji već otprilike deseta godina organizuju jednu ovu istu manifestaciju i vrlo su uspešni u tome. Ja bih vas pozdravio i zamolio da našim gledalcima kažete šta nas očekuje na ovom Bečkom Oskaru popularnosti, kad je i ko može da nas razveseli u noći 24. decembra. Hvala puno, jedan veliki pozdrav za gledalce ovog televizije, hvala tebi. E, šta reći, tačnije osmi put, osma organizacija Bečkog oskara popularnosti. Ovoga puta će biti na Prater galeriji, u sali Prater galerije. Očekuje nas veliko iznenađenje, dosta pevača, oko 30-ak mogu reći da ih ne nabrajam sada. Karte će biti puštene u pretprodeji, bit će u videoteci Romana Torom 15. Bečkom bicirku, u Kafe u 14. bicirku i Balkan Express u 10. bicirku. Šta reći, jedan veliki poklon za naše gledalce i goste koji će doći na Bečkom Oskaru, pred praznični poklon, to je veliki Oskar popularnosti na Prater Galeri. Prvih sedam gledalca koji se jave dobit će gratis kartu. Gane, hvala ti na ovom uvodu, ali ja ipak više volim kad Snežana izdeklamuje koje na sve zvezde očekuju 24. decembra. Znao, zdravo Snežana, dobro nam došlo u emisiju. Hvala bolje vas našla, veliki pozdrav za sve gledalce Okta televizije, za tebe pišta. Uh, pozdravljam sve goste koji nas prate bukvalno osam godina na Velikom Bečkom Oskaru popularnosti i ove godine smo se potrudili naravno da izaberemo njihove omiljene pevače. Neki od njih su Dado Polumenta, Snežana Đurišić, Rada Manojlović, Dejan Matić, Adil, uh, Daniel Đurić, Julija Bikova, uh, Verica Šerifović, Eraoj Danić, uh, Muharem Sebezovski, MC Cvija, MC Janko i mnogo, mnogo njih koje naši najmlađi znam da vole, naša omladina ovde u Beču. Potrudit ćemo se da im bude lepo te večeri, dočekat ćemo ono što se kaže gala. Šta drugo da vam kažem, budite naši gosti 24. decembra na Prater Galeriji, ulaz Madame Trussardi. Čekamo vas. Snežana, ja vidim da si se ti baš ispreksala u ovom pričanju, ali to nije samo zato što se družiš sa mnom. Ja bi našim gledavcima ipak nagovestio da vi imate emisiju na jednom satelitskom programu, a to je? E, mi imamo emisiju na kanalu Kopernikus 1 i Kopernikus 2, jedna romska emisija, Aven Romalen, koja, mogu reći, traje već neki godino i po dana. E, Ja nemam taj program ovde, ali kad odem kući, vrlo vas rado pogledam, želim vam i dalje puno uspeha, a vama, poštoveni gledaoci, preostaje da 24. decembra, ako nemate šta da radite, dođete i družite se s nama na Bečkom Oskaru popularnosti Prater galeriji. Jedan veliki pozdrav od Sneže, Ganeta i vašeg pište.